Dobro veče. Moje ime je Marko Stepanović. Ove nedelje je održana prva sednica Skupštine Republike Srbije u ovoj 2019. godini. I to specijalna sednica povodom dolaska predsednika Slovenije Boruta Pahora. I ništa tu ne bi bilo neobično, osim što je deo parlamenta u kom sedi opozicija bio potpuno prazan. Da li je to početak kraja institucionalnog funkcionisanja srpske države i potpuno preseljenje političke borbe na ulice, pogotovo što se od ovog vikenda protesti očekuju u preko 30 gradova i opština u Srbiji. Večeras će nam sve to pojasniti moj gost, prvi potpredsednik Narodne stranke i narodni poslanik gospodin Miroslav Aleksić. Idemo na razotkrivanje. Gospodine Aleksiću, dobroveče, dobrodošli, hvala što govorite za razotkrivanje. Dobroveče, hvala na pozivu. Zbog čega ste odlučili ove sedmice, dakle, svi vi opozicioni poslanici, pa i tri poslanika Narodne stranke, da napustite Skupštinu Srbije i to baš na ovoj specijalnoj sednici, prvoj u 2019. godini, kada je bio Borut Pahor, mada ste vi tvrdili da ste parlament već napustili krajem prošle godine, je li tako? To je zapravo istina. Dakle, opozicija je u bojku krenula još na poslednje sednici u decembru mesecu, kada smo proveli jednu noć i dva dana neprekidno u Skupštinskom domu. Tada smo mi izrazili nezadovoljstvo, nismo želeli da učestvujemo u daljem silovanju i potpunom devastiranju parlamenta i parlamentarnog rada i života. Svoj protest smo iskazali tako što smo jednu noć proveli u Skupštinskom holu i iznosili svoje stavove koje nismo mogli kao poslanici i predstavnici naroda da iznesemo u samoj sali za plenum. To se nastavilo na prvoj sledećoj sednici koja je bila u ponedeljak. Dakle, to što se radi o posebnoj sednici na kojoj se obratio gospodin Borut Pahor je samo nastavak parlamentarnog rada, odnosno parlamentarnog bojkota, odnosno bojkota parlamenta od strane opozicijnih stranaka. Narodna stranka je na svojim organima donela odluku da mi nećemo učestvovati više na takav način u radu parlamenta, na osnovu iskustava koje gledamo od 2016. godine kad su uspostavljena nova parlamentarna pravila u Skupštini Srbije, i mi smo u ponedjak izneli taj svoj stav i bojkotovali smo rad parlamenta. Nismo bojkotovali gospodina Pahora, to moram da naglasim. Mi poštujemo svakog stranog državljanina koji dođe u Srbiju, zvaničnika Evropske unije ili bilo koje zemlje na svetu koji dođe i obrati se u parlamentu, u poslanicima i građanima Srbije, ali zapravo nećemo ni da budemo paravan za ukinutu demokratiju. Kako u parlamentu, tako i u Srbiji. Ne možemo da se pravimo ludi da kažemo pa evo, sve je u redu, postoji vlast, postoji opozicija u Srbiji, sve to funkcioniše normalno, pa nije ništa normalno. Dakle, mi moramo da pošaljemo snažnu poruku stranim zvaničnicima, stranim zemljama, posebno Evropskoj uniji, da demokratske vrednosti, demokratske načela se ukidaju u Srbiji. Kako u sveukupnom životu građana Srbije, tako i u samom parlamentu. I mislim da smo to i uradili. Sasvim sigurno je to skrenulo pažnju gospodina Pahora, a i drugih zvaničnika i ljudi koji prate šta se dešava u Srbiji. I naravno, još jedan jako važan razlog zašto poslanici opozicije ne treba da učestvuju u takvom parlamentu, jesu i građani na ulicama. Mi moramo imati obavezu da slušamo ono što govore naši građani, jer mi smo njihovi predstavnici u parlamentu. Ako oni kažu da treba da bojkotujemo to, nemamo mi o čemu da razmišljamo tu. Mi moramo zajedno sa njima u kolonu, šetnju, širom svih gradova u Srbiji i Beograd i ovih drugih 30, ja mislim već i 40, da će biti blizu 40 ove nedelje. Tako da tu nema nikakve dileme. Mi moramo zajedno sa građanima u borbu za slobodu, u borbu za Srbiju
i u borbu protiv svega onoga što se dešavalo u zadnjih 7 godina od strane vladajućeg režima. Vi ste bili kod mene gosti pre nekoliko meseci i tada kada smo razgovarali kao narodni poslanik i kao prvi potpredsednik Narodne stranke ste rekli da je vaš stav i stav Narodne stranke apsolutno za to da se izađe iz parlamenta, da su uslovi za rad tamo nemogući. Tada smo, ako se sećate, razgovarali oko onih amandmana i već jedno godinu dana postoji ta priča oko toga da bi opozicija trebala da napusti parlament. Da li su samo ovi protesti bili negde povod da se konačno to uradi, a čini se da se razlozi već dugo vremena onako sležu jedan na drugim, da li je sad, kako bi se narodski to reklo, i opoziciji pukao film i da je to više neizdrživo, odnosno nema efekta biti u parlamentu? Pa meni je drago što je većina kolega, odnosno zapravo cela opozicija, prava opozicija u Srbiji, juče bila, odnosno u ponedeljak bila van parlamenta. Drago mi je zato što sam ja još u decembru 2017. godine predložio i sazvao sastanak kolega šefova poslaničkih grupa, opozicionih poslaničkih grupa, i predložio da ne učestvujemo u radu sednice na kojoj smo se prvi put susreli sa fantomskim i lažnim amandmanima na predlogu zakona o budžetu. Dakle, kada vi tada kao opozicija dozvolite da vas zgazi vlast, da zgazi parlament, da zgazi slobodu govora, mišljenje, demokratiju, raspravu o najvažnijem aktu koji se tokom jedne godine usvoji u Skupštini, onda su definisana nova pravila. Tada sam ja bio u manjini. Tada većinsko mišljenje je bilo da ne treba da napuštamo sednicu, da je to jedino mesto gde se možemo obratiti građanima, da je građani mogu čuti naše kritike u odnosu na budžet i tako dalje. Nažalost, pokazalo se da za tih godinu dana se nije dogodilo apsolutno ništa dobro za građane, dobro za opoziciju, izuzev toga što je vlast u parlamentu potpuno pogazila parlamentarnu debatu, demokratiju, i krenulo se sa usvajanjem zakona onako na kilo u gomili. Dakle, vi dobijate na sednici 30, 40 tačaka ili zakona dnevnog reda, dobijate po minut dva da kao nešto tu kažete ili ne kažete, dobijate fantomske lažne amandmane gde oni čitaju literalne sastave, čitaju recitale koje mi je neko napisao poslanici vlasti, i to je potpuno izgubilo smisao da neko sedi tu i daje legitimitet takvom načinu rada u parlamentu. To više nije parlament. To više nije parlament. Parlament je ukinut. Maja Gojković je ukinula parlament. Ja sam upozoravao, kad je ona birana na mesto predsednika parlamenta, ja sam tada izneo informacije o njoj, ko je ona, koliko je političkih stranaka promenila, koliko je važna ta funkcija koju će ona obavljati, i izrazio nezadovoljstvo i bio oštro protiv toga da ona bude ta. Jer sam bio siguran da možda i u toj Srpskoj naprednoj stranci ima kvalitetnih ljudi. I dalje sam siguran nego što je to Maja Gojković. Ali sam danas shvatio da je ona zapravo deo jednog velikog projekta uništavanje demokratije i uništavanje parlamenta koji je bio njen uži zadatak. I evo sada, posle godinu dana tog mog predloga za bojkot, konačno smo došli dotle da su i ostali poslanici shvatili da ništa ne možemo učiniti ako igramo po njihovim pravilima koji su oni definisali. Mi moramo skrenuti pažnju da u Srbiji stvari nisu normalne i da se stvari koje se dešavaju u Srbiji suprotstavljaju onim načelima i vrednostima koje su u Evropskoj uniji, koje mi kao društvo težimo. Kako vam se čini reakcija vlasti, pa i recimo većine u parlamentu koju predstavlja Aleksandar Martinović kao šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke? Oni su imali konferenciju za medije posle te specijalne sednice i on je rekao da poslanici opozicije neće zapravo da rade, da dolaze tu u Skupštinu da bi koristili privilegije, ali da neće da sede u sali, da se oni opredeljuju za rad i tako dalje. Istog tog dana je Aleksandar Vučić posle konferencije za medije, odnosno tokom konferencije sa slovenačkim predsednikom, rekao da opozicija pada i da ti protesti na ulici i takve reakcije kao što je ta u parlamentu ne daju nekakav rezultat, odnosno nanose štetu. Da li vam se čini da se vlast nije prizvala pameti, što bi se reklo, da vas sad pozove i vas i građane koji su na ulicama,
da se napravi nekakva priča oko toga, nego oni i dalje idu u tom svom maniru da kažu, ma baš nas briga, ne morate ni u parlament, ne morate ništa, mi ćemo sami, ne morate ni na izbore i ne trebate nam. Kako vam to izgleda? Pa, ja prvenstveno mislim da kod njih postoji strah. Postoji strah od ljudi na ulici. Aleksandar Vučić jako dobro zna šta znači kad mu desetine hiljada ljudi svake nedelje protestuje širom Srbije. Verovatno kad se sve sabere uz Beograd, to bude i 100.000 ljudi koji su izašli tu da iskažu protest protiv onoga što se dešava u našoj zemlji. Ljudi koji se bore za budućnost, koji se bore za slobodu. Dakle, to nisu ljudi koje je izvela ni jedna politička stranka. To su ljudi koje je on svojim pogrešnim potezom i pogrešnom politikom izveo na ulicu. I oni jako dobro znaju koliko je to ozbiljna stvar. I oni sada pokušavaju da učvrste svoje biračko telo i svoje članstvo sa tim načinom komunikacije. Dakle, Aleksandar Vučić koji bezmalo svaki drugi, treći dan izlazi na konferenciji i priča o nekakvim brojkama, procentima. Inače, kada god koriste procente, bilo da je to procenat rejtinga političke stranke, procenat stope nezaposlenosti, procenat javnog duga u odnosu na BDP, kad god se gađa u procentima, građani treba da znaju da ne govore istinu, odnosno lažu. Brutalno lažu. Dakle, kad god govore o procentima, odmah to treba da bude signal da tu nešto smrdi. Dakle, on želi da pošalje poruku svojim biračima, da pokuša da ih ubedi da ne krenu na stranu građana koji protestuju, nego da ostanu tu uz njega, jer je on, jel te, moćan i jak. Što se tiče Martinovića, pa njegova retorika je klasična radikalska retorika uz neke primese naprednjačke nove retorike. Dakle, to je način. On svojim izjavama govori kako u stvari izgleda parlament. Dakle, kad on govori o nekakvim ćevapima, o nekakvim putnim troškovima, i to mu je odgovor na bojkot, a ne ono što se zaista i suštinski dešava. Dakle, to je klasična reality politika koju Srpska napredna stranka vodi već duži niz godina u Srbiji i mi kao ozbiljni ljudi, oni koji žele da ne učestvuju u tome, ne treba zapravo da učestvujemo i tu nemam, ja nemam tu apsolutno nikakvu dilemu. Davati legitimitet takvoj politici, politici uništavanja Srbije, znači i određenu odgovornost. E, zato je dobro da se izađe iz skupštinske sale, možemo mi poslanici na drugačiji način opozicije da delujemo, možemo da održavamo konferencije za štampu u holu skupštinskom, možda i u nekim odborima da učestvujemo, da idemo po Srbiji, da razgovaramo sa građanima, da predlažemo neke zakone, ali da učestvujemo u ovakvoj debati koja zapravo nema i koja je ukinuta, svakako da ne. Tako da vraćam se na vaše pitanje, mislim da je ovog puta manje na delu njihova bahatost, a više strah koji proizvode građani na ulici, kojih će biti sve više i protesti koji će trajati sve dotle dok se ne stvore normalni uslovi i za održavanje izbora i za sve ostale stvari koje predstavljaju osobine jednog demokratski uređenog društva. Dakle, da zaključimo nekako ovaj deo razgovora, da li to znači da je opozicija ovim postupkom od ponedeljka i definitivno se odlučila za bojkot parlamenta? Dakle, neće biti vraćanja u Skupštinu dokle god se nešto ne promeni. Šta će se promeniti? Sad trenutno deluje da se neće menjati ništa. Da, da biste mogli nešto da promenite, pa morate imati dijalog sa drugom stranom. Dijalog ne postoji. Dakle, mi smo još u decembru mesecu uputili precizne i jasne zahteve predsednici parlamenta i rekli koji su uslovi za to da bi mogli mi da se vratimo u rad u parlamentu. To je da se odustanu od ovih amandmana lažnih, da se poslovnik primenjuje podjednako na sve poslaničke grupe, da se ne kažnjavaju samo poslanici opozicije na administrativnom odboru, nego i poslanici vlasti, a ne da Martinović kaže to što je neko izgovorio da je neka koleginica ustaška kurva, nije ušlo u mikrofon, pa nećemo ni da ga kaznimo. A to što kolegi, recimo Đurešiću, su izreknute tri opomene i udaljenje iz Skupštine zato što je sa mesta razgovarao sa predsjednicom parlamenta, također nije ušlo u mikrofon. Dakle, potpuno su različiti aršini. Ne možemo mi da učestvujemo u radu ako nemamo nikakvog dijaloga i dogovora sa drugom stranom. Oni ne žele taj dijalog. Predsjednica parlamenta apsolutno ne poznaje opoziciju. Njoj je važno da njihovi poslanici tamo budu glasačka mašina. Kada pritisne zvonce, da oni glasaju za. Kada ne pritisne zvonce, oni glasaju protiv. I to vam je danas politika u Srbiji. Ali polako, ali sigurno, građani Srbije, nažalost, osjećaju na svojoj koži
svaki taj loš zakon koji je donet. Ja ću vas podsjetiti da su obespravljeni ne samo penzioneri, zaposleni, obespravljeni su porodilje kojima jednim nakradnim zakonom oduzete su im nadoknade koje su imale tokom porodiljskog bolovanja pre usvajanja tog zakona. Obespravljene su lokalne samouprave kojima su jednom danu oduzete 4,8 milijardi dinara. Poljoprivrednicima kojima je svake godine sve manji budžet i sve teže stižu do tih sredstava koje su nekada imali. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, vidjeli smo, evo jutro sam gledao nekakve vesti, nekakve objave da se ponovo podiže akciza na gorivo i na benzin, da poskupljuju cigarete, poskupljuje kafa, struja za privredu je poskupila 20%. Znate, ekonomska politika će potpuno osiromašiti društvo i dovešće do ruba egzistencije građana Srbije. Da li je to što su poslanici u Republičkom parlamentu opozicioni odlučili da bojkotuju dalji rad Skupštine na neki način poziv i odbornicima u Skupštinama opština i gradova? Ranije Savez za Srbiju najprije napustio i zasedanje u Beogradskom parlamentu. Dakle, da li je to sada poziv svima onima koji su opoziciono angažovani u nekim Skupštinama opština da odatle izađu i priključe se ljudima na ulici? Pa svakako da da. Dakle, to podrazumeva potpunu delegitimizaciju vlasti na svim nivoima. S tim što u slučaju lokalnih samouprava postoje i neke specifičnosti gde na kraju nisu svuda na vlasti naprednjaci, ne ponašaju se svi lokalni parlamenti isto, pa imate u nekim mestima i gde vladaju naprednjaci sa koalicionim partnerima, gde stvari funkcionišu. Dakle, možda tu sad u nekom smislu treba dobro izvagati i predložiti da tamo gde zaista ne postoje uslovi za rad i gde se dešava ovo što se dešava u Republičkoj skupštini, da apsolutno treba to napustiti i takve lokalne vlasti delegitimizovati na taj način što se neće učestvovati u radu i davati legitimitet za sve to što rade loše tamo gde postoje problemi. Govorimo o protestima, naravno, iz nedelje u nedelju. Oni rastu. Neki opšti utisak je da su ti protesti preživeli te dečije neke bolesti i ono što je nekako bila, čini mi se, nada onih koji ne podržavaju te proteste ili se izjašnjavaju protiv njih, jeste da taj sneg, mećava, praznici, januar mesec koji je uvek, kako se to kaže, dosta usporeniji u odnosu na sve druge mesece u godini, nekako ljudi ne samo da prevazilaze, nego iz petka ili subote, četvrtka, zavisi kad koji grad izlazi ili opština na ulicu, sve više ljudi. Takođe i u nekim drugim protestima, sada smo imali protest u nedelju koji se, dakle, da su se ljudi protivili izgradnji mini hidroelektrana. Imali smo protest Mame su zakon. I na svim tim protestima daleko više ljudi nego što se ranije dešavalo i na sindikalnim i na političkim protestima. Kao da se čitava jedna energija probudila kod ljudi i da je ljudi sve više, bez obzira kakva vrsta protesta je u pitanju. Šta to vama govori? Pa govori mi pre svega to da se Srbija budi. Građani Srbije se bude, protesti razbijaju taj strah, naročito u malim sredinama, gde svi ljudi koji protestuju u malim sredinama, počev od mog Trstenika, preko Kuršumlije, pa do svih ostalih gradova i Čačka i Užica i tako dalje, Kruševca, Kraljeva, pokazuju jednu jako veliku hrabrost, jer u malim sredinama gde svako svakog poznaje, gde vas snimaju, gde žele da vas evidentiraju, treba zaista biti hrabar, izaći i reći, e, dosta je više. E, sve je više građana koji su to presekli, jer šta je vaš izbor? Izbor je između preživljavanja u diktaturi u kojoj danas živimo i borbi za slobodu, borbi za normalnost i borbi za normalan život. I građani, čini mi se, da polako se bude i shvataju da u Srbiji ne mora da se živi ovako kao što se živi danas i da se živi na način na koji nas ubeđuje vlast da je jedini mogući način. Pa nije tačno. Dakle, u Srbiji može da se živi i bolje, da se živi kvalitetnije, da imamo bolji standard, da sve bude drugačije, ali ovi ljudi očito nisu u stanju da to urade i da sprovedu u Srbiji. Srbija je bogata zemlja, Srbija ima resurse, Srbija ima potencijale, Srbija ima pametan narod, Srbija ima školovan narod, ima ljude koji znaju mnogo bolje od ovih koji danas vladaju Srbijom i da
rade i da upravljaju Srbijom i bolje bi to od njih 100 puta radili, ali prosto imamo problem sa tom negativnom selekcijom da danas Srbijom upravljaju i neko je nedavno rekao ovo je osveta loših đaka. Svi oni ljudi koji su neostvareni u svojim profesijama, koji u prošlosti su bili na neki način hendikepirani jer se nisu izborili za neko mesto u društvu i sad je došlo njihovih 5 minuta da taj društveni talog upravlja Srbijom i kreira živote svih nas. I rezultat toga je šta? Da nam odlazi na desetine hiljada ljudi godišnje, za 6 godina 500 hiljada ljudi je otišlo iz Srbije, da smo ekonomski sve u gorem i gorem položaju svake godine, da je Srbija zemlja sa narastajućom korupcijom. Evo, videli smo izveštaj transparentnosti vezano za indeks percepcije borbe protiv korupcije, odnosno indeks korupcije. Srbije je pala za 10 mesta za godinu dana. Sa 77. na 78. mesto je pala danas Srbija. I Srbija je jedna od zemalja sa najizraženijom korupcijom u celoj istočnoj Evropi. Dakle, one priče borbe protiv korupcije koju je vlast, odnosno u kampanji 2014. i 2012. koju su pričali predstavnici SNS-a i njihovi koalicioni partneri, je nestala. Dakle, oni sada zalivaju korupciju. Korupcija je sve veća i veća u Srbiji. Srbija je jedina zemlja u Evropi koja se nalazi na crnoj listi FATF-a i dalje. To je Međunarodna organizacija za sprečavanje pranja novca i finansiranje terorizma. Srbija je jedina evropska zemlja koja se nalazi na tom spisku. To je crna lista 10 zemalja gde je i Srbija, molim vas. Pa to su rezultati rada njihove politike. Dakle, da oni imaju iole odgovornosti, da njihova politika nije svedena samo na lični interes predsjednika, njegove klike i bratije, oni bi podneli ostavke i rekli, ljudi, mi ovo ne znamo da radimo. Neka dođe neko drugi ko ume bolje, nećemo da uništavamo dalje zemlju. Nećemo da krčmimo teritoriju Srbije. Nećemo da ugrožavamo nacionalni interes, nacionalne resurse Republike Srbije, da uništavamo institucije. Oni sve to rade iz dana u dan i ponašaju se kao da je Srbija prćija njihova koju su nasledili od nekog i gde mogu da rade šta god hoće. Ukinuli su vladavinu prava i zakona i uveli su vladavinu političke moći. Uveli su diktatorsko ponašanje u državi, da svi moraju da budu njihovi podanici, a da ta jedna grupica ljudi danas odlučuje o životima svih nas. E, zato se građani bude. Zato će građani ustati. I ja sam siguran da će protesti biti sve veći, da će biti sve masovniji, verovatno će biti različitih faza protesta, protest će se menjati, oblikovati, pojavljivaće se neke nove ugrožene grupe koje će protestovati. Ja očekujem vrlo brzo, već proleće, očekujem i seljačku bunu, da se poljoprivrednici podignu zato što su ozbiljno ugroženi, zato što ne znaju kako će da nastave da obavljaju svoje poslove, a kamoli kako će da prežive sa ovakvom sumanutom agrarnom politikom koju sprovodi ova država. Tako da nema dileme. Narod je taj koji će odlučiti dokle će ova vlast vladati i upravljati Srbijom. Kad narod kaže dosta je, kad nas bude bilo dovoljno, kad budemo imali kritičnu masu da se izborimo za fer i demokratske izborne uslove, kada zajedno i opozicija i građani stanu u jedan front na jednu zajedničku kolonu i kad kao jedna opštenarodna lista stanemo nasuprot ovog korumpiranog, bahatog i interesnog režima, mislim da će se stvari u Srbiji tekako promeniti. E sad, recimo da na mom mestu sedi predsednik države Aleksandar Vučić, on bi rekao, pa dobro, stanite svi na tu jednu listu i evo vam izbori, čak se spekuliše i sa nekim datumima, 31. mart ili 14. april, i on kaže, ako vi mislite da mi nemamo legitimitet, izvolite, dame i gospodo, da se prebrojimo, a ne da šetate po ulici, evo izbori, jedino kako se vlast menja je na izborima. I onda kaže da ste vi jedino opozicija na svetu koja ne želi izbore. Da li očekujete da će izbori biti raspisani i da li će ostati ovo što je, čini mi se, sad neki opšti utisak i među tim građanima koji šetaju i među, rekao bih, 99% opozicionih stranaka da na tim izborima neće učestvovati? Pa nema tu nikakve dileme. Aleksandar Vučić je ukinuo slobodne i normalne izbore u Srbiji. I kada kaže vi nećete izbore, ja ću mu reći, ne, mi hoćemo izbore. Ali hoćemo izbore koji su praznik demokratije, a nećemo izbore koje ti organizuješ
uz pomoć svih institucija državnih, uz pomoć svih medija nacionalnih sa nacionalnom frekvencijom koje apsolutno kontrolišeš, uz neverovatan novac koji si pokrao od građana Srbije i kojima kupuješ glasove i ponižavaš građane i gaziš posljednje dostojanstvo koje je ostalo u njima, nego hoćemo normalne izbore. E, za te normalne izbore ćemo se mi boriti. Mi moramo da učinimo sve da se ne dozvoli da se nikad ponovi situacija koja je bila u Lučanima. Pa koja je bila na posljednjim predsjedničkim izborima? Pa ako hoćete i parlamentarnim izborima. Dakle, on je ukinuo izbore 2012. godine. Od 2012. u Srbiji više nije bilo slobodnih i fair demokratskih izbora koji imaju minimum demokratičnosti. Dakle, nema dileme da je uvijek vlast bila u boljoj poziciji u odnosu na opoziciju. Ali je to samo tako kod nas, je li tako? To je tako svuda. Tu nema nikakve dileme. Ali sa druge strane, ovo što se danas dešava u Srbiji, ovo nema nikakvih dodirnih tačaka sa normalnošću. Mi moramo da učinimo sve da se to promeni i zato smo poslali vrlo jasnu poruku predstavnicima vlasti. A to je da mi nećemo učestvovati na tim izborima koje on pominje, da li će biti krajem marta, da li će biti u aprilu, kad god budu bili, ako ih uopšte bude raspisao, ili samo maše sa njima, jer njemu se ništa ne može verovati. Uglavnom, biva suprotno od onoga što on govori u javnosti. Tako da sjetite se i kad je se zaklinjao građanima da neće učestvovati na predsjedničkim izborima, pa je posle 3 mjeseca bio kandidat Srpske napredne stranke, a pre toga je rekao, pa nisam toliko glup da učestvujem na tim izborima. Dakle, njegove laže više niko ne može da pobroji, niti može da se seti. Trebalo bi nam da se satima bavimo time, da prelistamo sve šta je obećavao i o čemu je govorio, ali jedno sigurno, iako i bude, građani smo mu poslali poruku, ne učestvujemo na takvim izborima. Izađi sam sa svojim sitom, osvojite sve mandate. Uđite u parlament, pokušajte da vodite sami državu, pa ćemo vidjeti šta će biti. Mi ćemo se dalje boriti na ulici. Mi ćemo se boriti na ulici, pozvaćemo građane na građansku neposlušnost i nećemo dozvoliti dalje ponižavanje. Dakle, više je nas koji ne podržavamo danas ovaj režim, nego oni koji ga podržavaju. Kada već govorimo o legitimitetu, daleko veći broj ljudi danas nije taj koji je glasao za Aleksandra Vučića, a živi u Srbiji. I taj narod će se podignuti, taj narod će shvatiti da je svaki glas na izborima značajan. Ali dok ne dođemo do izbora, moramo da rešimo medijsku situaciju, moramo da rešimo biračke spiskove, moramo da rešimo institucionalni pritisak koji postoji i onda možemo da kažemo da će i opozicija, a i građani učestvovati na tim izborima, pa onda da vidimo ko će pobediti. U ostalom, redovni izbori idu tek proleća sledeće godine ili početkom sledeće godine, dakle, imalo bi se vremena dogovoriti da postoji želja da se taj dogovor napravi. Da vam kažem, nema, oni zapravo postoje zarad izbora. Aleksandar Vučić je potpuno promenio filozofiju politike. Dakle, politika treba da bude sredstvo sa kojim ćete vi da unapredite društveni život i sveukupni život građana u jednom društvu, jednoj državi, u jednoj zajednici. Njima izbori služe zarad sopstvene moći i jačanja sopstvene pozicije. Dakle, oni se ne bave politikom da bi i ne vladaju da bi država napredovala, već da bi napredovali oni, da bi se oni bogatili, da bi oni razvijali svoju partijsku infrastrukturu, i zato su oni u kampanji 7 godina. Oni su 7 godina svakoga dana u kampanji. Oni se ne bave institucijama sistema, ne bave se građanima, ne bave se resorima kojima bi trebali da se bave, bave se samo kampanjama. Ako pogledate sve ministre u vladi, ako pogledate sve ostale, dakle, to je jedna jako loša situacija i zato mislim da Srbija nema mnogo vremena za čekanje. Mi smo mnogo vremena izgubili. Mi sada ulazimo u situaciju da se borimo za one vrednosti za koje smo se borili 2000. i 90. godina. Za demokratske vrednosti. Demokratiju smo tada dobili u Srbiji, a sada ponovo smo na ivici da nam ti isti ljudi koji su vladali 90. nam tu demokratiju ponovo oduzmu. Oni koji su otvorili priču Kosova i Metohije, koji su nas uveli u rat, bombardovanje, gde su naši sugrađani i naša deca gubili živote u rovovima dok su oni delili stanove ovde po Beogradu, Šešelj, Toma, Nikolić i Aleksandar Vučić, i sada su ponovo došli da završe
taj proces koji su započeli još 90. godine. Kako vam izgleda odnos građana i opozicije na ulici? Čini mi se da se to u ovih dva meseca menja, da nekako evoluira taj odnos. Na samom početku su nekako građani, osim što su iz revolta prema vlasti izašli na ulici, pokazivali dosta rezerve i prema opoziciji i neke javne ličnosti u svojim govorima to naglašavale, dolazilo i do nekih sporenja malo po društvenim mrežama, ali kao da nekako sada taj odnos se polako smiruje i sleže i da shvataju i građani i opozicija da su zapravo na istoj strani. Dešavaju se i nekakvi zajednički dogovori, bila je i neka želja građana da čuju neki plan od opozicije, sad i opozicija već nudi neki plan. Kako vam to uopšte deluje? Čini se da je ova generacija političara opozicionih koja je na ulici prvi put posle ne znam koliko vremena apsolutno spremna da sluša ono što im građani poručuju. To je, čini mi se, jedna od najvećih promjena koja se desila u zadnjih 30 godina. Čak možda od ni za 5. oktobar nismo imali takav odnos gde političari kažu dobro, ne moramo mi i ne moramo mi da budemo u prvom planu, saslušat ćemo šta ljudi kažu. I čini mi se da to građani polako prihvate. Normalna je ta reakcija građana na političare, zato što prvo u Srbiji su političari sinonim za nešto što je loše. Dakle, to ne treba da bude tako, ali je to tako. I vi morate sad kao neko ko se tim poslom bavi da zadobijete poverenje građana. Građani su sa pravom bili prilično uzdržani kada je u pitanju i opoziciona politička struktura u Srbiji, zato što su opozicione političke stranke u prethodnih nekoliko godina bile potpuno razjedinjene, slabe, nije bilo moguće napraviti bilo kakav dogovor. I mi kada smo formirali Narodnu stranku pre godinu i nešto dana, upravo je naša ideja bila ta da pokušamo da ujedinimo Srbiju. To je bila misija Narodne stranke, da što pre pokušamo da nađemo minimum zajedništa, minimum onoga što nas spaja, a da opšte interese stavimo iznad tih usko stranačkih ili ličnih interesa. I čini mi se da smo sad već na dobrom putu, da su se neke stvari izdešavale. U međuvremenu je formiran Savez za Srbiju. Savez za Srbiju je jedan ozbiljan politički blok i najjača opoziciona snaga danas u Srbiji, koja će sasvim sigurno u budućnosti imati ozbiljan rast i koji će sasvim sigurno biti odgovor zajedno sa građanima na ovo što danas, ovo silovanje koje sprovodi režim nad državom i nad društvom. I kada sada govorimo da se menja odnos između građana i opozicionih stranaka, to govori o tome da polako mi, opozicioni političari, uspevamo da sa građanima nađemo zajednički jezik, a to je da dokažemo da mi zapravo jesmo na njihovoj strani i da smo spremni da saslušamo sve ono što građani od nas traže, da smo spremni da se zajedno sa njima borimo za iste vrednosti, da zajedno definišemo te ciljeve i planove, i to ćemo raditi. Kada su tražili na protestima od nas da se izjasnimo, mi smo rekli da, prihvatamo da ponudimo građanima Srbije nešto što će oni zapravo prihvatiti, da usaglasimo, da budem precizniji, te neke zajedničke ciljeve za koje ćemo se boriti, ali da se obavežemo da ćemo mi to tako i raditi i da će građani to raditi zajedno sa nama. Dakle, ja ne volim tu podelu sad kao političari su samo ti koji treba da vode državu, da sprovode svoju politiku, pa ne, to treba da radi građani. Zašto da se ne uključe neka udruženja, da li poljoprivredna, da li zanatlija, da li glumci, da li profesori, svi su mi građani Srbije. Dakle, da i strukovne udruženje imaju svoje mesto. To bi bila potpuna novina, to zaista nismo imali nikada, čini mi se, do sad, ili možda jesmo u jednom periodu, onom posle 2000-te, ali možda nije potrajalo ili nije bilo dovoljno vidljivo. U ovom formatu mislim da ne i mislim da je ovo odgovor na aktuelni trenutak i mi ćemo vrlo brzo izaći sa tim dokumentom koji treba usaglasiti između opozicije i građana Srbije. Kada definišemo taj dokument, onda potpisujemo praktično mi, političari i građani, taj dokument i krećemo u zajedničku borbu za Srbiju, za slobodu i za sve ono
za šta ćemo definisati u tom dokumentu da se trebamo boriti. Da li bi to značilo da bi na nekim narednim izborima, dakle, osim političkih organizacija, bile i neko udruženje građana na istoj toj listi, gde bi se na neki način i ljudima približilo to da bez nekakve političke borbe se i ne mogu desiti bilo kakve promene? I čini mi se da ljudi i na ulici polako počinju da budu svesni toga da kakvu god averziju imaju prema nekom od političara ili prema politici uopšte, da bez što većeg učešća građana neće se ni desiti neke promjene, je li tako? Znate, kada sam ja ušao u politiku, jedan od mog motiva što sam počeo opet time da se bavim je što sam shvatio da ukoliko se vi ne bavite politikom, politika se bavi vama svakoga dana i kreira vaš život. Tako da i sada ja bih volio da se što više građana ostvarenih, pametnih, profesora, glumaca, poljoprivrednika, zanatlija, sportista, uključi u politički život. Na bilo koji način, pa ne mora on da bude deo bilo koje političke stranke, ali može kao pojedinac i tekako da da doprinos, da se kandiduje na listi. Zato je neophodno promeniti izborni zakon. To će svakako biti jedna od stvari koja će se naći u ovom dokumentu koji ćemo potpisati. Zato je neophodno da se izborimo za slobodne nezavisne medije, da se izborimo za normalne, fair i demokratske izbore. Neophodno je da se hitno usvoji zakon o lustraciji koji će biti odgovor na sva nepočinstva i zloupotrebe koji su vršili i koji su praktično uradili neki koji su vršili vlast u Srbiji u prethodnom periodu. Da se hitno usvoji ne samo zakon o poreklu imovine, nego i zakon o oduzimanju nezakonito stečene imovine zloupotrebom službenog položaja. Da se lustriraju ne samo, da ne bude samo politička lustracija, već i medijska lustracija, ako hoćete, pa pravosudna lustracija. Dakle, u svim tim sferama društva vi imate ozbiljne anomalije koje nisu svojstvene demokratskim društvima. I to je nešto za što se moramo boriti svi mi. Da stvorimo normalne okvire u državi za funkcionisanje društva, institucija i demokratije, a onda ko želi da se ozbiljnije bavi politikom, da zastupa neku ideologiju, da to radi. Tako da ja mislim da će sasvim sigurno u budućnosti, skorijoj budućnosti na nekim narednim izborima, kada se budu stvorili uslovi da opozicija na njime učestvuje, naći i građani i pojedinci koji će i tekako biti značajni za borbu sa aktuelnim režimom. Postoje neka dva utiska među ljudima koji šetaju. Jedan je taj da niko nikog tu ne pita za koga je, sa koje strane, da li je politički opredeljen, da li je za levo, da li je za desno. Kao da svako od građana ima neki svoj razlog zbog kog se tu nalazi. To je jedna stvar. I druga stvar koja se primećuje, to je neka vrsta solidarnosti, jednog malo drugačijeg ponašanja nego onog na kog smo navikli možda u svakodnevnom životu, po svoj toj bljuzgavici, gužvi, snegu, ljudi paze jedni na drugi, ima tu i starijeg sveta, i male dece, nije se desio ni jedan incident, bilo je par pokušaja da se isprovocira nekakav problem, građani na to nisu naseli. To su sve neke nove stvari i uopšte u kulturi, a i u političkom pristupu građana trenutnoj situaciji. Čini mi se da to naišlo na iznenađenje i da to onako ohrabruje kad se nađete među svim tim ljudima. Kako da ne, to zapravo jeste jedan od snažnih utisaka ovih protesta. Znate, vi ste imali u pojedinim trenucima i 60 i 70 hiljada ljudi na ulicama Beograda. Sve je to prolazilo na jedan potpuno dostojanstveni kulturan način, bez ikakvih incidenata, ljudi bez obzira ko je koliko opredeljenja, mišljenja, stava, jedni druge podržavaju i pokazala se ta sabornost i zajedništvo u kritičnim trenucima u kojima se danas mi nalazimo kao društvo i kao zemlja, i meni to zapravo je snažna poruka da ćemo mi uspeti. Da ćemo mi uspeti da se izborimo za one ciljeve kojima težimo, i pitanje je samo trenutka i vremena. Dakle, ja mislim da će to biti sve jasnije i da taj trenutak nije daleko. Siguran sam u to bilo da će izbori biti sad ili u redovnom terminu kada budu bili 2020. godine, ali ta poruka koju građani šalju
i nama političarima i svim drugim građanima koji su možda spavali svih ovih godina, koji su izgubili nadu, koji žele da odu iz Srbije, je jako snažna i mislim da je to poruka da u Srbiji ima mesta za sve nas, ali da mi svi moramo biti svesni da moramo se sami boriti za svoju zemlju, za svoju budućnost i sami za sebe. Ukoliko se mi sami ne borimo za sebe, ne možemo očekivati da će neko drugi to uraditi umjesto nas. Kada su počeli protesti, imali smo iz vikenda u vikend različite neke zahteve i svi su negde bili opravdani, ali je to, taj spisak se polako širio, a na poslednjem skupu u Beogradu prvi put se čuo zahtev za ostavkom predsednika države. I tokom samog govora na platou i kasnije tokom šetnje, građani su tražili ostavku predsednika Aleksandra Vučića i on je reagovao na to i rekao da zapravo on ima legitimitet, da se sve te stvari rešavaju na izborima, ponovio ono o čemu smo već razgovarali. Da li nekako svi ti zahtevi koji su do sada, vidim da i predstavnici vlasti tako to doživljavaju, koji su do sada, dakle, bili se negde sklapaju u taj jedan, a to je da se traži ostavka čoveka koji zapravo i diriguje celim tim orkestrom, jer od njega slušamo i kakva je poljoprivreda i kakva je privreda i o diplomatiji i o retkim pticama i nekretninama i ne znam, dakle, on se pita za sve. Da li mislite da su građani onda to i prepoznali da je zapravo najveći problem u tom jednom čoveku? Pa to je potpuno logično, znate, vi koji god zahtev da ispostavite vlastima, put vas vodi do jednog čoveka. Zato što je on napravio takav autoritarni sistem u društvu i tu nema nikakve dileme. On je čovek koji se meša u sve. I mi nemamo vladu, mi nemamo ministre, mi nemamo direktore javnih preduzeća, mi nemamo gradonačelnike, mi imamo jednog čoveka i fikuse koji su tu samo da sprovode ono što im on kaže na način na koji im on kaže, koji nisu tu da misle svojom glavom, niti smeju da mu bilo šta kažu. Pa ne očekuje neko valjda da će bilo koji ministar u vladi smeti da nešto kaže njemu, da će neko ko se bavi medijima smeti da uradi nešto, a da on nije dao saglasnost za to pre nego što na svih svojih 9 televizijskih ekrana u kabinetu ispregleda šta treba kome da odgovori, na koji način. Dakle, potpuno je logično da taj zahtev, odnosno da se svi zahtevi sublimiraju jedan. A to je ostavka predsednika Republike zato što je pogazio ustav i zakone ove zemlje. Zato što je pogazio sve ono što je rekao kada se zaklinja u Skupštini na Ustavu i Miroslavljevom evanđelju. Dakle, on je pogazio sve. Kada se neko ogreši o ustav, neko ko treba da sprovodi i da brine o vladavini prava i zakonitosti, pa a šta će da traže građani drugu nego ostavku samo njega? Šta znači ostavka ministra Stefanovića koju smo tražili? Da promeni njega, a da dovede nekog drugog, recimo ministra Vulina, da samo ga zarotira i kaže evo sad će on biti ministar policija, a u vojsku će da dovede, ne znam, Đorđevića ili nekog drugog. Što se i dešavalo već. Oni su izrotirali 100 ministara u prethodnih 7 godina. Više niko ne može se setiti Bačevića, Petkovića, ne znam više ko je sve bio. Talent onog Krstića za ekonomiju, recimo. Koji je doveden kao genije koji će naprediti ekonomiju Srbije i tako dalje. On sa njima samo igra igricu i oni su tu da budu njemu na usluzi, da rade ono što im on kaže. Prema tome, svi ovi zahtevi na kraju dođu na jednu jedinu adresu i to treba reći jasno i glasno. Da li će on podneti ostavku? To zavisi od toga koliko će protesti biti jaki i koliko će građana izaći da mu tu ostavku traži. Dakle, kad govorimo o legitimitetu, što je veći broj građana koji se bude budi u Srbiji i traže njegovu ostavku, to će njegov legitimitet biti slabiji. Kakva je saradnja u samoj opoziciji? Očekivalo se recimo da može da se desi i to da postoje nekakvi trojanski konji, da se već, kako ste rekli, opozicija koja je ranije bila slaba nekim laganim potezima vlasti, razjedini i tako dalje. Za sad se ne čini da je to tako i da postoji, pogotovo u Savezu za Srbiju, jedna vrsta zajedničkog stava koji se i širi i na ostatak opozicije uglavnom, one prave, kao što ste rekli na početku ovog razgovora. Kako ste vi zadovoljni pozicijom Narodne stranke u Savezu i saradnjom sa ostalim kolegama iz Saveza za Srbiju? Dakle, ta saradnja je
iskren da budem, prevazišao očekivanja, ja bih rekao, svih nas koji činimo danas savez, zato što to funkcioniše jako dobro. Postoji ta jedna ozbiljna doza iskrenosti koja je važna, timskog duha, zajedničkog rada i, što je najvažnije, stvoren je ambijent da se borimo svi za jedan viši interes, za opšti interes, da svoje partikularne interese u ovom trenutku moramo malo zapostaviti. I to je način koji će omogućiti da savez funkcioniše i da savez odigra svoju ključnu ulogu zašto je nastao i kad smo ga formirali. I da tu nema nikakve dileme. Savez će se širiti, kao što vidite da i druge organizacije pristupaju savezu, i pokreti, i neke stranke. Ima još političkih stranaka koje će sasvim sigurno na neki način biti ili u savezu ili partneri saveza. I ono što je najvažnije, raščišćava se ta opoziciona politička scena. Negde se tu povlači linija ko je opozicija, ko nije. To smo mogli videti i na sednici Skupštine u ponedeljak. U parlamentu su ostali da sede poslanici Vojislava Šešelja, Čedomira Jovanovića i Nenada Čanka. Ali to kao da nikog više nije ni iznenadilo. Da, niko nije ni očekivao da oni zapravo izađu, zato što oni s opozicijom i ne komuniciraju. Oni su sebe stavili na stranu poželjne opozicije režima, oni igraju određene uloge koje od njih traži režim, kobajagi glume opoziciju, stvaraju privid nekakve demokratije koja realno ne postoji. Oni su na neki način plaćenici režima i rade ono šta se od njih traži i ne mogu reći da su oni prava opozicija koja je spremna da se suprotstavi ovom režimu, i dobro je da se te stvari isteraju na čistac i da građani na kraju znaju ko je zapravo opozicija, ko je vlast. Mi sada imamo sve čistiju situaciju, ta situacija će u narednom periodu biti još jasnije i to je neophodan preduslov da bismo mogli da krenemo u ozbiljnu političku borbu i promjene u Srbiji. Narodna stranka je, eto, sticajem okolnosti dobila jedno važno zaduženje, a to je da bude predsedavajuća Savezom za Srbiju sada u februaru mesecu, dakle, za koji dan ćete vi preuzeti predsedavanje, odnosno Vuk Jeremić, pa i sama stranka. Kakvi su vam planovi? Preuzimate to mesto, čini mi se, u mesecu u kom se očekuje da protesti se pojačaju, da se iznese taj plan opozicije prema građanima, dakle, ima puno posla, šire se protesti u drugim gradovima. Kako će Narodna stranka u tom februaru mesecu u kom je predsedavajuća, koje će poteze vući, na koji način doprineti daljem razvoju ove situacije? Tako je. Od 1. februara će gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke, biti predsjedavajući Saveza za Srbiju, u skladu sa dogovorom da se svi lideri Saveza rotiraju na mesečnom nivou. Nećemo mi tu sada moći da promenimo nekakvu politiku Saveza, jer je ona već definisana i svi predsjedavajući koji su u datom trenutku nađu u toj poziciji sprovode ono što je definisano kao naš strateški cilj. Svakako će februar mjesec biti važan mjesec, pre svega vezano za dogovor sa građanima, dogovor sa narodom, to ćemo raditi. Moramo da izađemo sa konkretnim tim stavovima i predlozima vezano za dogovor sa građanima. Čeka nas dalja aktivnost oko razvijanja protesta u Srbiji. Ja verujem da će iz nedelje u nedelju biti sve više gradova koje će se uključivati i priključivati protestima. Također nas očekuju i diplomatske aktivnosti i kontakti sa evropskim zvaničnicima, i našeg predsjednika također očekuju i susreti i službena putovanja i razgovori sa evropskim i svjetskim zvaničnicima. Tako da svakako biće februar mjesec aktivan mjesec, mjesec u kome će se raditi ozbiljno. Na kraju će biti i mjesec kada ćemo znati da li će biti vanrednih parlamentarnih izbora ili ne. Mislim da će to biti ključni trenutak koji će opredeliti dalje funkcionisanje Saveza, jer ja verujem u to da ukoliko se vlast odluči da ide na vanredne parlamentarne izbore na proleće, da to mora da učini, odnosno da raspiše izbore tokom februara mjeseca. Posle toga će to već biti kasno. Ako ne urade to u februaru, ne verujem da će se ni dogoditi vanredni parlamentarni izbor, i tako da i to može da se dogodi u februaru, onda to menja kompletno hodogram aktivnosti, sve ono što smo mi definisali kao savez. Ali kažem, svakako mislim da se stvari odvijaju u dobrom smeru i konačno imamo svetlo na kraju tunela, konačno imamo opoziciju koja
je kompaktna, koja ima svoj put i pravac i konačno imamo građane koji su se probudili, koji zajedno hoće da učestvuju u tim procesima menjanja ovog stanja u društvu. I naravno, jedna od ključnih stvari je, to sam zaboravio malo čas da kažem, je i ovo što se dešava u medijima, dakle, ovakvo satanizovanje, ovakva retorika, ovakvo širenje agresije koje možete vidjeti u provladinim medijima, bilo štampanim, bilo elektronskim, mislim da nije viđeno u skorijem vremenu, ali kad imate jednog predsjednika Republike koji naziva ološem i secikesama i izdajnicima lidere opozicionih političkih stranaka, na kraju i funkcionere opozicionih političkih stranaka, onda ne možete očekivati ni da mediji budu drugačiji, ni da njegovi poslanici budu drugačiji, ni direktori, jednostavno oni definišu pravila igre, ali mi možemo da ne učestvujemo u svemu tome i da na drugačiji način pokažemo da možemo biti jači. Kad ste već to pomenuli, prošlu nedelju je obeležila jedna emisija koja se desila na RTS-u u kojoj je gošća bila i potpredsjednica Narodne stranke Sanda Rašković Ivić zajedno sa Borisom Tadićem, Goranom Vesićem i Aleksandrom Antićem, i tada je Boris Tadić tokom emisije, a i kasnije se to proširilo i po društvenim mrežama i po medijima, zajedno sa gospođom Rašković Ivić došli su do predloga da se takve emisije u budućnosti bojkotuju jer ne doprinose ničemu. Osim toga što naravno opozicioni političari ne dolaze ili jako retko dolaze u emisije na javnom servisu, a i u ostale emisije, u ostale televizije sa nacionalnom frekvencijom, da li možda i to bude neki sljedeći potez opozicije da se takva vrsta medijske debate, odnosno fingirane debate, jednostavno bojkotuje? Pa RTS na sraman način obavlja svoj posao. Ja sa žaljenjem to moram da kažem, kao jedan od građana koji plaća svakog mjeseca pretplatu 220 dinara da bi oni funkcionisali. Ja ne krivim tu novinare, vaše kolege, snimatelji, kamermane, oni su tu da bi zaradili svoj hleb, da bi othranili svoju porodicu, ali oni koji su donosioci odluka, koji uređuju program, direktor, glavni urednici, su ti koji zapravo su prihvatili da igraju ulogu botova ili produžene ruke aktuelnog vladajućeg režima. I vi nemate na RTS-u objektivno informisanje, to traje već duži niz godina, kada se napravi neka emisija gde se pozovu neki političari iz opozicije, kao što je Upitnik, vi tu imate jednu nameštaljku koja za cilj ima da potpuno obesmisli učešće tih opozicionih političara, kao što je to bio slučaj kad je gospođa Sanda Rašković Ivić učestvovala zajedno sa Borisom Tadićem. I ja bih predložio gospođi Jovićević da promeni naziv svoje emisije, da se to ne zove više Upitnik nego Klopka. Zato što ona pravi klopku opozicionim političarima u želji da se dodvori verovatno ne znam kome, Vučiću ili svom direktoru Bujoševiću ili kome god drugom. Dakle, to više nije emisija koju smo mi nekada gledali gde je bila normalna debata. Vi imate igru gde je cilj da se potpuno opozicija pokaže u lošem svetlu i onda dovode ljude poput Vesića sa kojim ja zaista ne znam. Prvo, da biste mogli da učestvujete u nekoj emisiji, morate imati elementarnu pristojnost i vaspitanje. To se nosi od kuće. Dakle, onako ponašanje u jednoj emisiji, ali nije to samo on. To je njihova taktika i strategija. To su oni nasledili od radikala, ako se sećate Šešelja i ostalih. Dakle, nije bitno šta ti govoriš, bitno je samo da onemogućiš sagovornika da on bilo šta kaže. I oni se time bave. Dakle, kad gostuje Martinović i Orlić i ovaj Jovanov, imali smo i tu priliku da vidimo i tako dalje. Dakle, oni su tu da aču, arlauču, buču i da ti ne dozvoljavaju da ništa kažeš. I to su emisije na RTS-u i žao mi je što to radi javni servis. Javni servis pripada građanima Srbije, ne pripada ni jednoj političkoj partiji i za novac koji mi kao građani njima dajemo imamo pravo na objektivno informisanje, imamo pravo da čujemo šta misle i opozicioni političari i političari vlasti, jer to je kuća svih nas, kao što oni
kažu servis svih građana, ali nažalost u praksi to nije tako. Gospodine Aleksiću, hvala vam što ste bili gost Razotkrivanja. Nadam se da smo dali barem neke od odgovora pitanja. Naravno, ima puno i bit će još prilike da razgovaramo i tokom ovih protesta, a i kasnije kada budemo vidjeli kako se razvija situacija u Srbiji. Hvala vam i svako dobro. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili i večeras sa nama. Sljedeće Razotkrivanje, naravno, ponovo u četvrtak u 22 sata. Prijatno i laku noć. Poneđak.